četvrtak, 24. avgust. Još su prazna parking mesta u centru grada. Odmori i dalje traju. Od danas do ponedeljka ujutru bit će ponovo kolone i duga zadržavanja na granicama. Ako je za utehu, bit će to poslednje velike gužve ovog leta. Na današnji dan, 79. godine nove ere, u erupciji vulkana Vezuv, nestali su rimski gradovi Pompeja, Herkulaneum i Stabija. Hiljade ljudi je poginulo. 1899. rođen je argentinski pisac Borges. 1920. Miroslav Radojčić, novinar i šahovski majstor. 1947. brazilski pisac Paulo Coelho. 1914. završena je Cerska bitka, u kojoj je srpska vojska pod komandom Stepe Stepanovića odnela prvu savezničku pobedu u Prvom svetskom ratu. Počinje jutarnji program. Voditelj emisije je Dragana Kosjerina. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Evo, sunce samo što nam je izašlo, odnosno pojavilo se na horizontu već pre nekoliko minuta i počinje i ova poslednja trećina leta. Žuto i opalo lišće nam je već tu, međutim više govori o sušnim danima nego o tome da su nam vrućine prošlost. U ostalom, i ovaj produženi avgustovski vikend koji je pred nama bit će vreo. Posebno za one koji putuju i prelaze granice, bit će govori i o tome. I o toplom vremenu i o gužvama na granicama. A za ovo jutro, naravno, za početak spremni naši dežurni reporteri u Požarevcu Novice, u Beogradu Tanja Zindović i tu je Ana koja će nam reći detalje vremenskoj prognozije. Prvo ćemo do Tanje koja ima za početak jutarnjeg programa ovako jednu vrlo lepu temu. Javlja nam se iz kliničkog centra u Zemunu i reći će nam koliko beba je rođeno. Dobro jutro, Tanja. Dobro jutro, radujemo se kada govorimo prvo o dobrim i lepim vestima. Za dobre i lepe vesti pitamo doktoru Nikolu Đukića, kliničko-bolnički centar Zemun. Dobro jutro, koliko beba je rođena u vašem porodilištu za 24 časa? Dobro jutro, Tanja, dobro jutro, poštovani gledalci. Za proteklih 24 časa u kliničko-bolničkom centru Zemun rođeno je šestoro dece, tri dečaka i tri devojčice. Srećnim roditeljima čestitamo. Inače, kliničko-bolnički centar Zemun, svaki drugi dan je hitna prijemna služba. Kako je proteklo ovo dežurstvo? Proteklih 24 časa prošlo je kao i uvek radno. Imali smo 889 pregleda, od toga 485 pregleda u specijalističkim ambulantama i dežurstvo je proteklo uobičajeno. Da li je ova promjena vremena imala uticaja na kardiološke pacijente ili neke druge, oni koji imaju hronične tegobe? Hronični bolesnici su dominirali i to naročito kardiološka i pulmološka simptomatologija. Mi ćemo samo za kraj da iskoristimo. Vi ste gastroenterolog, bliži nam se jesen i znamo da obično dolazi do pogoršanja stanja oni koji imaju tegobe u proleće i u jesen. Zašto u dve rečenice i kako da se pripreme za jesen? Naravno, kao i sve u životu, tako i za gastroenterološke tegobe, na prvom mestu umerenost je broj 1. A sa hroničnim tegobama bolesnici treba da se jave u adekvatne gastroenterološke ambulante i da uzimaju svoju terapiju redovno. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Evo toliko za ovo javljanje iz kliničko-bolničkog centra Zemun sa dobrim i lepim vestima, Dragana. I hvala na takvim vestima, Tanja, za početak jutarnjeg programa i tebi i tvom sagovorniku. Kontradiverzione ekipe MUP-a sinoć u Beogradu deaktivirala eksplozivnu napravu postavljenu na motociklu kod Južnog bulevara. Kako je RTS-u potvrđeno, skuter se nalazio u garaži stambene zgrade zbog čega je ceo kraj bio blokiran. Istraga je u toku. Mi u nastavku idemo do Požarevca, odakle nam se javlja Novica Savić i reći će nam kako jutro sviće u tom gradu i ima li rekonstrukcija ulica kao i glavnom gradu. Dobro jutro, Novice. Dobro jutro. Ako se po jutru dan poznaje, odmah nas očekuje jedan lep dan. U Požarevcu 14 stepeni, vedro je i evo, poslednji ostaci leta još su nam tu i nadamo se da će se ovako i nastaviti. Ja sam inače na Trgu oslobođenja i za mene je Lenjinova ulica koja je rekonstruisana. Dakle, promenjen je asfalt, zatim su rekonstruisani, odnosno postavljeni potpuno novi trotoari, a inače će se u ovoj ulici delimično promeniti i režim saobraćaja, će parkiranje u buduće biti dozvoljeno samo sa jedne strane. Inače, ovde na Trgu oslobođenja teku i pripreme za Ljubičevske konjičke igre koje se održavaju 2. i 3. septembra na Požarevačkom hipodromu. Samo otvaranje je 1. septembra upravo ovde na Trgu oslobođenja. Posle
posle čega sledi koncert Zdravka Čolića. Neki prateći manifestacije već su počele. Održan je koncert grupe Riblja Čorba. Sutra nas ovde na Trgu oslobođenja očekuje grupa Kerber. Toliko za ovo prvo uključenje, a mi se vidimo ponovo za nekih sat vremena. Dragana. Hvala Novice, tako je, vidimo se. I sada ćemo do Ane da čujemo kako će nam biti vreme i da li zaista ovo onaj poslednji moment leta, kako se najavljuje, tropske temperature i za vikend, da sad da li će biti toplo i jutro ili će biti sveže kao i ovih prethodnih dana. Ana, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro, Dragane, i tebi i kolegama reporterima i naravno svim našim gledaocima. Prema prognozama meteorologa, jutra će i dalje biti sveža, međutim, dani će biti sve topliji. Za dane predstojećeg vikenda, prema prognozama meteorologa, temperatura u Srbiji biće i iznad višegodišnjeg proseka, u pojedinim mestima i do 36 stepeni. A prema trenutnim dugoročnim prognozama, sve do 31. avgusta u Srbiji biće pretežno vedro, vreme sunčano i bez značajnije oblačnosti koja bi uslovljavala padavine. Međutim, da se vratimo na današnji 24. avgust, dakle, jutro u cijeloj Srbiji je vedro, sveže, međutim, jutarnja temperatura u ovom trenutku najviše je u Negotinu, i najviše u Negotinu 19, a najniža je u Subotici samo 9 stepeni. U Beogradu takođe jutro vedro, sveže, maksimalna dnevna temperatura u glavnom gradu biće 29 stepeni. A u najtoplijem delu Srbije biće oko 30. podeljka, biće oko 30 stepeni u najtoplijem delu dana. Sa opštim vremenskim izveštajem mi se vidimo naravno u 6:30. Dragana. Tako je, Ana, vidimo se. Hvala ti, hvala i Tanji i Novici. A evo što će biti danas naše teme tamo do nekih 9 sati. Kako da pobedimo ambroziju? Koliko smo alergični na pesticide u voću i povrću? Očekuju nas nove gužve na granicama. Da li postoji način da se ubrza prelazak vozila? U studiju će biti šef odseka za kontrolu prelaska državne granice. Šta možemo da uradimo kako bismo postojeću dečiju garderobu pripremili za prvi dan škole? Kako su migranti i Kriket Federacija Srbije postali veliki prijatelji? Koliko je teško nekadašnjim osmacima da se prilagode srednjoj školi? A danas na RTS-u bogat sportski dan, dve fudbalske utakmice. Počinje i odbojkaško prvenstvo Evrope. A košarkaši su u Grčkoj na Akropolis kupu naravno zabeležili prvu pobedu. O svemu tome pričam sa Markom Maksimovićem koji je u studiju. Dobro jutro. Eto, priča se naravno o fudbalu, o košarci, o odbojci. Neke utakmice već možemo da karakterišemo kao dobre pripremne pobede za sve ono što sledi. Pripremne pobede. Ali hoćemo prvo malo o fudbalu, odnosno o prilogove priče oko stadiona. Pa jeste, da se veliki klubovi pripremaju za novu sezonu. Naši igraju najbitnije utakmice u sezoni. Što se tiče naših Crvene zvezde i Partizana, mislim da je ovo jedna sjajna uvertira za večiti derbi koji nas očekuje za vikend. Odavno nismo imali priliku da evropski mečevi budu uvertira za domaće prvenstvo i da na taj način to posmatramo. Veliki izazov večeras je i pred Crvenom zvezdom i pred Partizanom. Crveno-beli su izgubili u Krasnodaru pre 7 dana sa 3-2. Bilo je dosta priča ovih dana oko terena koji naravno nije u najboljem stanju. On će biti potpuno rekonstruisan po završetku večitog derbija i posle toga ćemo, verujemo, svi biti u najboljem stanju. Rusi su pokušali, normalno, ulažu veliki novac, ne samo ove sezone, nego i svih prethodnih, i u svakom slučaju videli su da u prvoj utakmici da im neće biti lako, na sve načine pokušavaju da dođu do prednosti i na terenu i van njega, tako da u svakom slučaju istina će biti večeras na stadionu Rajko Mitić. Ipak će se igrati, naravno, iako je vrlo oštro nastupio protivnik. Dali su sve od sebe iz fudbalskog kluba Crvena zvezda i prosto su teren popravili koliko je to moguće. Ali UEFA je tu da kontroliše između ostalog i kvalitet terena, tako da da nisu ocenili da je zadovoljavajući, utakmica se verovatno ne bi ni održala.
Pa interes je da se fudbal igra. I sad to bi donelo dosta velikih pomeranja i u kalendaru i u svemu. Tako da Partizan igra od 21 sat. Ja inače od 20 časova u Mađarskoj, ja moram da kažem da je Radio Televizija Srbije predložila fudbalskom klubu Videoton još pre prve utakmice da pomere za jedan sat ranije kako bi mogli direktno da prenosimo obe utakmice. Međutim, to su Mađari odbili. Zbog toga će svi navijači Partizana imati priliku da vide taj meč u odloženom snimku posle odbojkaške utakmice. Inače, danas u Poljskoj počinje 30. evropski šampionat jednom, rekao bih slobodno, glamuroznom utakmicom na fudbalskom stadionu u Varšavi. 60.000 i više navijača očekuju Poljaci. Inače, Poljska koja ulaže izuzetno velika sredstva u taj sport i kojoj smo mi negde reprezentacija protiv koja, čini mi se, uvek ima najveći motiv da igra. Mi smo otišli spremni, to je nama najbitnije. Fali na Marko Ivović, ali... Mi pokazujemo, pa evo i košarkaši pokazuju da mi možemo da se može. Da. I sa mnogo otkaza i sa mnogo pehova i povreda i sve. Inače, kad dobili smo sve utakmice u tom nekom pripremnom periodu za predevropsko prvenstvo. Evo vidimo kako smo počeli u Atini. Dobili smo pripremne utakmice sve i neki igrači koji nisu imali veliku minutažu, koji su bili čak i na širem spisku, sada izlaze u prvi plan i rade to vrlo dobro. Verovatno su neki od njih taj period adaptacije morali da svedu na što kraći deo. Kad smo kod košarke, samo još da kažemo da je Dušan Duda Ivković, naš slavni trener, bit će u kući slavnih od 30. septembra. Biće inaugurisan zajedno sa Šekilom O'Nealom, Tonijem Kukočem, Razijom Ujanović. Zaista jedno sjajno društvo za ulazak u košarkašku večnost. I zasluženo priznanje. Da. Hvala ti, Marko. Vidimo se kasnije. Imaćemo naravno i muzičkog gosta u današnjoj emisiji, pri kraju emisije. Zapravo to će biti Raša Pavlovića. Na početku slušamo Lenu Kovačević i pesmu